dan posvećen svima svetima, 22. jula po novom, a 9. po starom kalendaru, Pravoslavna crkva proslavlja sveštenomučenika Pankratija, svetog Teodora i svete mučenike Glamočke i Kulen Vakufske. Svjetlaja Tavro imenom Pankratije zvijezda pokazal sjaje si i svjašćeno stradalec javil sjaje si za Hrista. Jemu ženinje predstoja, moli za čtušćija tja blažene. Sveti Pankratije rođen je u Antiohiji. Kada su njegovi roditelji čuli za čudesna dela koja čini Isus, zajedno sa Pankratijem krenuli su u Jerusalim da ga vide. Slušali su propovedi, gledali čudesna isceljenja i divili se ljubavi Hristovoj. Poverovali su da je Isus, Hristos, obećani Mesija i Sin Božji. Upoznali su tada apostola Petra i druge od učenika Hristovih. Potom su se vratili u Antiohiju. Posle silaska Svetog Duha na apostole, jedan od apostola došao je u Antiohiju i krstio roditelje Pankratijeve i ceo njihov dom. Kada su Pankratijevi roditelji umrli, on je napustio imanje i povukao se u pustinju u Pontu. Dane je provodio u molitvi i duhovnom usavršavanju. Kada je sveti apostol Petar prolazio kroz Pont, posetio je Pankratija. Poveo ga je sa sobom u Antiohiju, a zatim u Kilikiju, gde se sreo i sa apostolom Pavlom. Tu su ga apostoli Petar i Pavle rukopoložili i postavili za episkopa u gradu Tavromeniji, to jest Taormini, na Siciliji. Sveti Pankratije je vredno radio u vinogradu Gospodnjem, zasađenom na sunčanom ostrvu Siciliji. U Taormini je razorio paganske idole i žrtvenike, krštavao je nekrštene i u veri utvrđivao krštene. Neki neznabožni vojvoda, Akvilin, čuvši da je cela Taormina postala hrišćanska, pošao je s vojskom da grad razruši. Sveti Pankratije je ohrabrio verne da se ne plaše. Sa svojim sveštenicima izašao je van gradskih zidina. U ruci je nosio samo jedno, ali nepobedivo oružje, krst časni. Kada se vojska približila gradu, mada je bilo jutro, nebo se zacrni i pade tama, kao da je ponoć. Vojsku je obuzeo veliki strah. Nastala je pometnja tako velika da napadači udariše jedan na drugog, izbodoše se i isekoše mačevima. Tako je vladika Pankratije silnom molitvom pred Gospodom spasao grad i svoj verni narod. Nakon mnogo godina brige o poverenom ostadu, neki od nekrštenih neznabožaca uhvatili su i kamenovali svetog Pankratija. Tako je skončao ovaj očevidac Hristov i prijatelj apostola. Njegove svete mošti nalaze se u Rimu.